smo, da kažem, pripremili utakmicu, sećate se šta smo rekli. I inače, Ivelja i Djumić igraju jako dobro čitave sezone. Ono što znamo je da uvek kada je mlađi neko protiv njih imaju dodatni motiv. Naši momci su to herojski izneli, čestitke čitavoj ekipi. Imali smo, da kažem, kontrolu, znači na nekih desetak razlike državi. Imali kad neke amplitude, ali to je nešto što je za ovu ekipu i za ovaj trenutak opet idemo na pauzu. Onako, izuzetno nešto, dali smo 100 poena. Ja sam jako zadovoljan, imamo tu mladi koji svako je iskoristio neki trenutak u igri da uradi nešto kvalitetno, tako da još jednom kažem čestitke ekipi, protivničkoj ekipi koja je sa 9 igrača onako herojski izgleda. Realno mi pokušamo, da vi znate da hoćemo da odigramo i kvalitetno na neku blokadu, da stignemo u smotadu, pa je priznat koša da je bila skok i bio odličan, ali atraktivno, sa evo danas izuzetno raspoloženim Radićem, odmornim, lakim, prošle nedelje Filipović, pričam o tom šutu koji je nešto što nam omogućava da igramo i unutra i tako dalje, tako da zadovoljstvo je trenirati momke, da ćemo dvati na pauzi povodom svega i svačega i nastavljamo dalje, iza toga ide ozbiljna deo šest utakmica od kojih se ne znam da će biti važnija i jača, ali mi se radujemo, bit će to dobro. Zahvaljujem se publici još jednom, vama, idemo dalje.